I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I danas na popravci imamo jedan Philipsov fen za kosu, koji je ispravan, ali delimičan. Znači ima jako, jako zanimljiv kvar. Znači kada ga uključim na napon od 220 V, uključim u položaj broj 2, fen najnormalije iz duova topa u vazduh, dok kada prebacim u položaj broj 1, kao što možete vidjeti, grejač se usija, bimetalna zaštita reaguje i fen se isključi. E sad, jako zanimljiv problem, znači znamo da je motor ispravan, znamo da je grejač ispravan, znamo da je prekidač ispravan jer kada uključimo u položaj broj 2 radi, greje spirala, ali motor ne izduvava topao vazduh. Tako da eto, ovaj slučaj me jako zainteresovao i prihvatio sam ovo na popravku i sada ćemo da otvorimo da vidimo šta tu ne valja. Pa hajde da počnemo. Za otvaranje ovog fena treba će nam dva odvijača, jedan krstasti, jedan takozvani last in rep, iz razloga su različiti šrafovi. Šrafovi su odvrnuti, već vidimo da je neko ovo ranije otvarao. Sada bi trebao ovaj poklopac da siđe i evo ga, silazi. Prekidač na prvi pogled deluje ok, nema ništa spaljeno, niti ništa slično, kao i motor koji se jako lako okreće. Kako bi ja ovo što bolje ispitao, kompletno ovu situaciju ću da izvadim napolje. Eto ga, to je ceo fen. Prvo ću da ispitam ovaj prekidač da li su ispravni položaj i da on možda ne pravi problem, tako da uzimam lemilicu i odlemiću jedan od ova dva provodnika. Kako mi ne bi bio zatvoren strujni krug, ja ću odlemiti beli provodnik dole kako bi lakše ispitao mernim instrumentom. Sada uzimam merni instrument i stavljam ga na pištalicu. Jedan kraj krokodilki stavljam na ulaz prekidača. Znači položaj 1, položaj 2, položaj 1 ne probija na položaj 2, znači prekidač nam je ispravan u potpunosti. Pošto smo prekidač proverili, provodnik lemim natrag na svoje mesto. Idemo dalje sa ispitivanjem i proveravanjem, ja mislim da se ovaj motorni deo može skinuti, jeste. Što se tiče motora, znamo da je motor ispravan jer u položaju 2 najnormalnije radi. Ovaj ventilator se jako lako okreće, tako da nas ovo uopšte ni ne interesuje. Grejne spirale su spakovane u ovako jedan liskun takozvani, sa kojim moramo biti pažljivi kako se ne bi slomio jer je jako lako lomljiv. Ja ću pažljivo da izvadim napolje. Što se tiče grejne spirale, ja sam je detaljno pregledao, ne vidim nigde da je prekinuta niti da je išta nagorelo. Kao što možete vidjeti, merni instrument pokazuje otpornost, znači da je nije uopšte u prekidu, ali zanimljiva stvar je što se unutra nalaze diode. Diodama će biti malo nezgodno prići, jer je okolo grejna spirala koju naravno ne mogu da odmotam, tako da ću morati nekako da ih ispitam iznutra. Imam ukupno 4 diode koje čine grejač spoj i velika verovatnoća je da jedna od njih ne radi, zbog čega nam ne radi motor u prvom položaju. Ponovo uzimam merni instrument, stavljam ga na opseg za ispitivanje dioda, krećem sa ispitivanjem. E sad, najverovatnije da ću ja svaku jednu morati da odlemim i tako da proverim, jer ovako će mi biti sumnjivo, možda negde bude zatvoren strujni krug, tako da kažem, pa mi bude napravio problem. Instrument pokaže neku vrednost, a u stvari možda dioda ne radi. Merni instrument pokazuje vrednosti na svakoj diodi, tako da ću ipak ja odlemiti svaku jednu i onda proveriti. Uzimam pincetu i lemilicu i krećem sa odlemljivanjem prve diode. Znači, dovoljno je samo jedan kraj da odlemim, nema potrebe za drugim. Proveravam prvu odlemljenu diodu. 580, znači prva dioda je u redu. Odmah ću da izalemim natrag na svoje mesto i idemo dalje sa proverom druge diode. Isti princip, sve isto, samo jednu stranu diode ću da odlemim. Jako je nezgodno za prići, ali evo, uspevam nekako. Da proverimo drugu diodu. I evo gde je problem, znači ova dioda nam je neispravna. Da, ne provodi dioda uopšte. Merni instrument ne pokazuje ništa. Tako da sada ću da izvadim napolje, naravno obeležit ću minus stranu, kako bi znao na kasnije da zalemim, ako slučajno ne nađem odmah. Znači da je odlemimo. Evo ga, uspeo sam da izvadim iz prve. Što se diode tiče, proverio sam još jednom, znači dioda je neispravna. U pitanju je oznaka IN4002.
Sva sreća, pa ja delova uvek imam. Sada ću da pokušam da nađem identičnu diodu, ali ako ne identičnu, makar diodu koja može da zamene. Da vidimo šta je ovo. Ovo je dioda IN4004, dok je ona druga bila koja je neispravna IN4002. I u ovoj tabeli možemo da vidimo koje su razlike između svih ovih dioda. Ova može da radi na neke veće napone, ali poslužit će u mom slučaju. I sada da je ulemimo na svoje mesto. Ali pre svega da je proverimo da li je ispravna. Jeste, kao što možete vidjeti, ispravna je, provodi. Ne smijemo pobrkati minus kraj, ja sam ga obeležio kad sam skidao staru diodu. Sada ću nekako da ulemim ovu unutra. Jedan kraj je zalemljen. Malo novog lema ću da nanesem. Čisto ono da bude sigurno. To je to, dioda je zalemljena, nema šta više ovde da ispitujemo, već polako da sklapamo sve ovo. Vraćam motor prvo na svoje mesto, znači on mora tačno da ulegne u ove žljebove njegove, evo ga, ušao je. Zatim pažljivo ovu liskunsku zaštitu, kako se ne bi pocepala, inače ona je kao izolator toplote, da ne bi istopila plastiku fena. Još jednom za kraj ću da proverim. I to bi trebalo da bude to. Vraćamo sve fino u kućište. Sve mora lepo da legne na mesto, znači nema ništa na silu. Uključujem na napon 220 V i da vidimo. Kao što možete vidjeti, radi. Tako da eto, to je to, fen za kosu radi i u prvi i u drugi položaj, duva topao vazduh. Mada uglavnom ja i većina koriste u drugom položaju, jel da je najtopliji vazduh, ali eto, što da ne. Tako da eto, to je to što tiče ove popravke, zbog jedne usmeračke diode, prvi položaj nije radio, tačnije radio, ali nije duvao motor. Tako da zamenili smo ga novom diodicom i eto, to je bilo to. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip i vidimo se u nekim narednim klipovima. Veliki pozdrav!